Zdravo, Andrej. Tražio sam neke veze za tebe. Biće sve u redu. Htio sam ranije da dođem, ali ne puštaju. Pokušao sam ranije da dođem, ali neće da me pusti. Htio sam ranije da dođem, ali ne puštaju. Htio sam ranije da dođem, ali nisu htjeli da me puste. Kako si ti? Ja sam tražio neke veze za tebe. Sve će biti u redu. Sve. Starci su dobro. Pozdravljaju te. Poslali su ti nešto hrane i cigarete. Znaš šta ima novo? Vera je trudna. Eto, uskoro će i unuče. Odlučila je da rodi po svaku cijenu. A Simon nas opet najurili s posla. Bio pijan, a neće da kaže. Nema ga. Opet ga puca PTSP. Ja sam siguran da ćete pustiti odavde za koji dan. Šta kažeš? Ne čujem te ništa. Aćo sa mnom pozdravljate, kaže da se ne ljutiš. Slušaj, ispod praga ulaznih vrata sakrio sam pištolj. Uzmi, treba će ti. Pozdravi starce i Veru i Simona kad se vrati. Ja sam progutao dlaku. Moram da je izbacim. Moram izdržati do kraja. Moram izdržati do kraja. Hej, uskoro će rat. Sve će se riješiti. Ti i ja se vidimo u neko bolje vrijeme. Molim te, budi hrabar. Ti budi hrabar. Tebi je hrabrost potrebnija. Ja sam svoj izbor napravio. Znam da je ponoć prošla, da protiv, vrlo je hitno, inače vas ne bih zvao. Da, stvar smo uraditi još u toku noći. Da, sigurno, da. Imamo svu dokumentaciju, treba samo da potpišete. Da, gospodine ministre, da. Samo da potpišete dokumentaciju i po potpisi doći gospodin Sivić lično. Da, hvala vam gospodine ministre, oprostite, laku noć. Nađi bageri ljude, večeras nek se sruči kuća broj 18. Sutra ujutru kad dođem na posao, hoću sa svoje desne strane da vidim prazan prostor. 50.000. Dajte im, neka se snađu. Pokušali smo na lijep način. Da. A šta će reći gospodin Hercog? Šta on ima da kaže, pa ne rušimo njegovu kuću. Da, i gospodine Siviću, pored toliko djevojaka, šta je trebalo da budete sa njegovom ćerkom Sarom? Vi ste nju jebali. Jebali ste se. Jebali ste. Šta me gledate tako blentavo, Siviću? Ne pratite nove trendove. Ako želite da radite kod mene, informišite se. Koga su firmi, a šta će biti s gospodinom Hercogom? Pregazilo ga je vrijeme, on je sad penzionisan i Jevrejin. Koga je penzionisao? Insolventnost. A Stevo Andrejević? Molim. Šta to radite, gospodine Klaus, šta to radite? Zovete u ovo doba i ništa ne objašnjavate. Pa ja sam mislio da je požar negdje. Ja ne mislim, na čiviluku, gospodine Klaus, mene muči stomak, Siviću, skuvajte kafu. Kafe više nema. Onda, gospodine Klaus... Onda, gospodine Herzog, provjeravao sam dokumentaciju vašeg predstavništva. O, ko vam je to dozvolio? Niko. Gospodine Klaus, koliko ja znam, vi ste ovamo došli u posjetu i... Koliko je meni poznato, vi ste nesposobni, loše radite posao i nema profita. To vas niko ovlastio da dajete ocjenu mog rada? Da. A smiju mi znati ko? Molim!
Šta sad ja da radim, gospodine Klaus? Pa popijte kafu s nama, gospodine. Kafu, gospodine Simić. Sa zadovoljstvom. Šta da radim, gospodine Klaus? Šta da radim, gospodine Klaus? Šta sad da radim, gospodine Klaus?